Hi, hello, Nika iz budućnosti ovdje s vama. Došla sam vam samo predstaviti što ćete danas vidjeti. Vi već vjerojatno po naslovu možete zaključiti o čem je riječ. Ja nisam osoba koja ima tu neku potrebu skrivati šta. Već sam više osoba koja, ako mogu i moj primjer može biti od pomoći, zašto ne. Danas sam se odlučila, danas kao u prošlosti, ovo je Nika u budućnosti. Odlučila sam se za jednu odluku za koju mi je dosta trebalo vremena i prvenstveno hrabrosti. Znam da zvuči možda glupo, ali ja sam prva koja kad vidi to bude baš onak malo step back, ako naravno ljudi pretjeruju. U pitanju je korekcija usana, to jest nadopunjavanje usana. Ja nisam netko tko će osuđivati tuđe odluke, samo osoba koja će izraziti mišljenje ako smatram da je to previše. A svi mi znamo da na našoj estetskoj sceni ima stvarno lijepih žena koje pretjeruju što se tiče nekih estetskih zahvata ili običnih korekcija ili nadopunjavanja. Zašto sam se prvenstveno odlučila na ovo? Genetski imam neravnomjernu gornju usnicu i to je dosta, neću reći utjecalo na mene koliko me je znalo nervirati što se tiče šminkanja i cijelog izgleda. Pa sam u suradnji sa poliklinikom Milojević, što ćete vidjeti u nastavku, odlučila napokon otići i promijeniti to. Ovo je rezultat nakon 2 dana i ja stvarno nemam nikakvih prigovora i smatram da sama za sebe mogu reći da ni u jednom segmentu nisam pretjerala i da sam totalno zadovoljna rezultatom. Vi ako imate bilo kakve pitanja možete pitati dolje u komentare. Ja se nadam da ćemo svi zajedno pogledati moju avanturu i složiti se da je ovo bila ispravna odluka. A ne, vidi se, vidi se. Da, dobro došli. Izgledaš ko... Pa što izgledaš? Prestani. Što im moram reći? Ha, dobro večer. Trenutno smo na putu, da smo bar na putu, a ne da ovaj tu... A koja priča? Koja priča? Trenutno smo na putu za polikliniku Milojević gdje ćemo odraditi jedan jako kratki slatki zahvat na meni. To je zapravo nije zahvat, prestani spavati za komer. Nije zapravo zahvat, vidjet ćete sve u nastavku. Želim prvenstveno naglasiti da je ovo... Šta želimo reći? Imam neravnomjernu gornju usnicu i to idemo danas ispraviti. Možemo sad? Prto smeće ja... I da me držiš ću... Šta ti misliš o mojim novim usnicama? Znači, katastrofa. Nismo ja ti, još ni napravili. Ja ti sve suportam, sam joj pretjerivati. Ja sam prva koja to naglašava apsolutno uvijek. Nikica! Reci, jel te strah? Ne. Nije te strah? Ne. A sad? Ne. Više me strah kako ćeš me ti slikat. Jel tu? Pa ne. Ja, malo je naš crveno. Je. Ne, ono, koje su ti očekivanja? Ne, ono, hvala tebi. Ne, koje su ti očekivanja? Očekivanja su, mislim, nemam očekivanja, znam da idemo po najmanju dozu i da ja želim da prvenstveno to izgleda jako prirodno. Usnice su dio nesigurnosti mene od kad znam za sebe. Od kad postoji. I svi znaju da ja imam pike na svoje male usnice. Ono? Sad dajmo desno, kamermane. Bok, čao, dobro dan. Ja snimam. Hello! Mi smo došli snimati. Bok ide. Isi se, gospodin. Čekaj, stane. Ajde, Maja, možeš snimati. Jedno pitanje. Evo, gospodžica je normalno. Malo, mogu se zrihtati. Možeš, ti si uvijek zrihtana. To se nabrije. Kao licitarski srce. Tako je. Oh, jel te boli? A čekaj, nisam vam rekla da ja nisam znala da će ona biti tu. Ovo je neplanski. Mi nemamo vremena pit kave, zato se nalazimo u Kuži ili Milojeviću. Na ljestvici od 1 do 5 boli 3,5. Znači 5? Samo zato što sam ja velika žena, zato. Znači Niku će boliti 6. Kako laže sad, doslovno, a ona se boji tetoviranja, ono. Nije istina, nemoj ti mene. Ja znam da to boli. Ne, nije, stvarno, ne boli. Ok, ajmo ne slušati više Tenu, idem vam napraviti turu po boli klijenci. Ok, evo, i ja to, ovo tu ti je moj posao. Ja ti dođem ovdje na stubište, malo odmorim, pravim se kao da idem gore, i sad moram pokucat, i sad ti meni Nika otvara. Nešto pričati. A to je dobro. A to je super. Dobro došli, dobro večer, izvolite našu polikliniku. Angel boy, never gonna stand a chance, heartbreak like a sad.
plans. Said that you never come back again. Been... Ovo nisam ja. Ja ću vas danas provesti sve što ćemo baš točno raditi. Sad ćemo ići u čekonicu da vam... Sama sam. Da vam pokažem što ćemo raditi i kako će to ne boliti. Trenutno ćemo dobiti copyright, tako ću previše pričati, tako dajmo vam montažu za dvije. Snimam tebe kad ti popunjavaš. Ti to sebi ubrzaj. Kosa iza. Ika, pa ja mislim da da, možda iza. Iza. Čak stavi, znaš ono, da se prije onak kao nekak neutralna, a onda poslije onak da se složi da ti kosa da, budu. Da, pa, znaš kaj, sta... aha, ne možeš gubiti. Da, mislim sam mi staviti u red, kao. Čekaj, da li ja imam uvijek. Možeš čak i s njegovih leđa, a onda s njegovih leđa samo pređeš ovako na mene i malo možeš i Ivana. Tu sam i vidiš. Ok, to je to. Da. Čekaj da te malo... Aha, moramo. Ja ću casualno predstaviti doktora Milojevića koji je danas ovdje s nama. Doktore, ajmo mi njima u što kraćoj noti opisati što mi danas radimo. Mi radimo usnu i mi se usticu radili hijaluronskim filerom. Znači nekad odavno su se radili fileri silikonskim, aquamid filerima itd. Trajni fileri u usnicu, makar dulje traju, su užasi, ali s vremenom se upale, krgavi itd. Ovo se radi hijaluronom, hijaluron je nešto što prirodno imamo tako i tako u svojoj koži. On je produciran prirodnim bioorganskim zapravo putem, znači to je nešto jako prirodno, tako gel da istisnemo na ruku i pažljivom metodom mi možemo povećati usnicu. Jako je bitno da pratimo zlatni rez, da zapravo donja bude malo veća od gornje, da ne bude prejaki rub, da ne bude onako natečeno iznad ruba kako zna biti. Znači mora biti senzualna, prekrasna, lijepa usnica bez epretera. Jeste čuli? I to je to. I to je to? To je dobro, to. Bol neka, subjektivno, objektivno, kako ćemo... Pa gledaj ovak, ja sam poznat po laganoj ruci uvijek. Dobro. I recimo podučnici čak koji često radimo, stvarno ne bole, botoks ne boli, obrazići ne bole, ali... Usnica je ipak nešto s čim se ljubimo, jedemo, kućkamo, znači puna je zapravo živaca, puna je kapilarica, znači ima šansa od tekljene modice, ima šansa da to malo boli, mi prije možemo staviti malo anestezije, ta anestezija je to malo mrtvi, sam filer u sebi ima anesteziju, ali ja sam brz, ja jako to brzo napravim i bude okej, ne bude prestrašno. Okej, ništa, možemo se baviti na to. Možemo, ajde, idemo raditi. Idemo raditi. Ovo kada se ti odgovoriti, da mi za danas imamo ono više. Ne, ne. Ja vrlo rijetko idem više od 1 ml i vi već imate usnu, vi ste radili usnu prije, ne? Ne, ovo je prije. Tako izgleda, obično se vidi. Tako je jednako od vas dosta, uvijek se to može nadodati. Rijetko u mojoj karijeri ja onda napravim nešto više. Ne, ja sam baš komentirala kad smo prije snimali, ja želim ono da je što prirodi, samo da, jer ja, kako sam vam rekla, jedna mi manja od druge strane. Da. Dobro, ja sam htjela izjednačiti, malo što prirodi, možemo kasnije dodati. Koristit ćemo filer, ja volim zapravo žuljeti na volu. Znači, naš što je volim to. I držiš. Da. Neko ju je zašutio. Ne sam ne pocijetite koja vam strana veća. Ajme, ne znam, ali mislim da je... Ovo vam je gledalo? Ja isto, tako se barem ne sjećam. Da, ti. Da, ovaj manje. Da. Puno je bolje uglavnom. Super. To su mi isti. Kako da se hojbrški ću čuli malo. Živa sam! Viva! Zdravo! Sad je naravno malo natečena. Pa barem nekakvih 20% će biti manja kad se smanji. Bilo je malo krvarenje, to odmah znak da će ipak biti
malo nešto manja, ali prekrasno izgleda. Prekrasno već sad izgleda. Fizijer, jedan milij, sjedi milij litr, ti gotovo ne možeš pretirati. Je naravno bitno da gore ne donesu balansu na prave. Da. Ali baš... Aaaa, super. Ali nije mi, znači, bol, ja sam pričala smo s Stenom, znači imamo što da imam bunde. Zato se vama čini kod još onaj već, ono će ni tak ni veliko se ne volim. Aj, super tijer. Jako lijepo. Ali pričali smo s Stenom, onda rekla 3,5 od 5. Meni ovo nije bilo ni... Ne, novima nije i budu određeni dan, ja imam sve novo danje u drugi doktora, to mnogi kažu, kad idu recimo plastičnim kiruzima, pogotovo kiruzi su noće da je pacijent spava. I ono poradio, ali se učio od početka da bi pacijenti bilo. Ne, stvarno, ja sam se... Ali bilo mi... Ali jako lijepo, usta, baš lijepo. Hvala vam puno, doktore, i nastavit ćemo se još vidjeti. Vidimo se. Bok. Ćao. Bilo kakvih pitanja možete mi sve šibnuti dolje u komentare, rado ću odgovoriti. Uskoro ide video o kilaži i o svemu što sam prošla. Tako da ćemo se družiti vrlo uskoro. Zahvaljujem se još jednom Poliklinici Milojević što su odlučili ove moje ljepotice ispraviti. I evo sad sam totalno happy i simetrična. To je to, uživajte u danu i vidimo se u novom videu. Ćao!